Silažni program LGAN se zasniva na objedinjavanju poželjnih agronomskih osobina kukuruza i visoke hranjive vrednosti silaže. Limagren posebno obraća pažnju upravo na povećanje svarljivosti vlakana. U vlaknima se krije dodatni izvor energije, a i sama vlakna su neophodna za dobar rad rumena. Kukuruz provodi oko 5 meseci na njivi. U jednom danu od useva postaje silomasa, a kroz par nedelja od silomase nastaje silaža, koja se koristi narednih 10 meseci. Da bi LGAN, hibridi, Helen, Ženet i Shannon ispoljili povećanu svarljivost vlakana, veoma je važno da se utvrdi najpogodniji trenutak za skidanje silaže. Optimalan sadržaj suve materije oko 32%. Time se obezbeđuje lakše gaženje i bolje istiskivanje vazduha, što će kao rezultat imati kvalitetniju silažu sa dužim rokom trajanja. Zašto je bitno pratiti sadržaj suve materije u ovom periodu? Jako je bitno da bi odredili optimalan period skidanja silaže, a to je kad je suva materija od 32 do 35%, jer ako promašite ovaj period, nećete vidjeti korist i sav trud koji smo mi uložili kao semenska kuća, a i sav trud koji ste vi uložili da bi usev izgledao ovako kako izgleda, i to će vam rezultirati nekvalitetnom silažom. Jul mesec je pri kraju, kukuruz je, kao što vidite, još uvek pun sokova, što znači da još nismo zakasnili sa početkom praćenja sadržaja suve materije. Suva materija se najpouzdanije može utvrditi u laboratorijama. Nažalost, najvećem delu proizvođača ona nije dostupna. Šta možete da uradite u sopstvenoj režiji? Imamo dva metoda. Jednostavniji metod koji možemo raditi na samoj parceli je praćenje mlečne linije, odnosno gledati mlečnu liniju, belu liniju koja se nalazi na samom zrnu. Kako treba da se prati mlečna linija i šta može da nam kaže izgled zrna? Zrno je u mleku, a vrh zrna je još uvek ispupčen, to znači da je sadržaj suve materije oko 20%. Ovo je pravi trenutak kad treba počnete sa praćenjem suve materije. U praksi to znači da još uvek imate vremena da provedete ispravno silo kombajna, da pripremite silo trenč, jer je do žetve ostalo još minimum 2 nedelje. Pojava udubljenja na vrhu zrna. Biljka je dobila oko 5% na suvoj materiji. Ukoliko je vreme toplo, ostalo je 10 dana do žetve. Ukoliko sledi zahlađenje, ostalo je 2 nedelje. Zatim sledi pojava staklastog prstena na vrhu zrna. Ukoliko ste navodnjavali usev, treba prekinuti. Ovaj detalj je važan jer je znatno bliže žetvi, 6 do 7 dana. Staklasti vrh, udubljeno zrno. Nije preporučljivo, ali u slučaju nužde moguće da otpočnete sa skidanjem silaže. Optimalan period počinje za 3 do 4 dana. 1/3 zrna je staklasta. Početak optimalnog perioda za skidanje silaže. Zrno je 50% staklasto, optimalan period žetve je pri kraju. Zrno 2/3 staklasto, to je već zakasnela žetva. Drugi, sigurniji metod je određivanje sadržaja suve materije cele biljke. Ovaj postupak zahteva malo više vremena i rada, ali nije komplikovan. Prvo što treba da uzmete je 5 do 6 biljaka iz sredine parcele. Odsecite ih na jedno 25 cm od zemlje. Spakujte ih u najlon kesu, dobro zatvorite da ne bi došlo do isušivanja. Pokušajte da ih usitnite što pre. To možete obaviti ručno satarom ili mačetom ili mašinski ukoliko imate seckalicu za granje. Kad ste završili sa seckanjem, dobro promešajte usitnjenu masu i uzmite uzorak. Bilo bi dobro da bude tačno 1 kg, radi lakšeg računanja. Koliko god da uzmete uzorak, važno je da ga precizno izmerite na kuhinjskoj vagi. Zapišite tu vrednost, ona je neophodna za računanje sadržaja suve materije. Izmereni uzorak prebacite u pleh i napravite što je moguće tanji sloj. Rernu šporetu zagrejte na minimalno 100, a maksimalno 110 stepeni. Ubacite pleh u rernu i ostavite ga sat vremena. Nakon 1 sata izvadite pleh i uzorak ponovo premerite. Zapišite tu vrednost i vratite ga u rernu na još 15 minuta. Ponovo premerite uzorak, zapišite vrednost. Ukoliko se masa nije promenila, obustavljate dalje sušenje. Ukoliko se masa smanjila, merenje ponavljate na svakih 15 minuta dok ne dobijete 2 iste vrednosti. Kada se masa ne menja, to znači da vam je u uzorku ostala samo suva materija.
Formula je vrlo jednostavna. Masu osušenog podelite sa masom svežeg uzorka i pomnožite sa 100 i dobijena vrednost je zapravo sadržaj suve materije. Konkretno u našem slučaju 20,5%. Preporučujemo da sadržaj suve materije kontrolišete na svakih 5 dana, u slučaju veoma toplog vremena i češće. Možete i da kombinujete oba načina, a kada je vreme žetve blizu, oslonite se na merenje suve materije cele biljke. Više detalja o pripremanju silaže pronaći ćete u vodiču kroz silažu na web sajtu www.lgseeds.rs. LG seme rađa profit.